Dejan Dragijević iz sela Zlot kod Bora, osumnjičen da je saučesnik u ubistvu Danke Ilić za kojom se tragalo 10 dana, posle monstruoznog zločina, ponašao se kao da se ništa nije dogodilo. Prema rečima našeg izvora, on je od 26. marta kada je devojčica nastradala, pa sve, dok ga policija nije privela, delovao potpuno smireno i obavljao je uobičajene aktivnosti. Viđali smo ga ovih dana, išao je na posao najnormalnije i vraćao se s posla. Delovao je normalno, nije odavao utisak da je nešto zabrinut ili uzbuđen. Bukvalno nismo primetili da je drugačiji nego inače, kažu nam šokirani meštani Zlota. Oni dodaju da Dejan važi za zatvorenog tipa, te da se nije mnogo družio s komšijama. Voli mnogo da popije. To nije tajna. Često je bio pijan. Ipak, ni na kraj pameti nam nije palo da može ovako nešto da učini. Sve i da je slučajno udario dete autom, pa zar nije ljudski i logično da ga odveze u hitnu pomoć, a ne da ga baci na deponiju. Mi ne možemo da verujemo kakav je to mozak, zaprepašćeno kažu meštani Zlota. I meštani borskog sela Luka odakle je uhapšeni Srđan Janković, koji je bio za volanom Fijata smrti, kažu da su zgroženi onim što je njihov komšija učinio. On je do pre godinu dana važio za poštenog čoveka, ali je pre godinu dana počeo da baulja po selu i svašta se za njega govorilo. Kako smo čuli, to je otkad ga je ostavila žena, kaže jedan žitelj sela Luke i dodaje sledeće: poslednjih nekoliko dana, otkako je Srbija počela da traga za nestalom Dankom Ilić, on nije nos promolio iz kuće. On bi ranije stalno sedeo ispred seoskih prodavnica, a poslednjih 10 dana ga niko tamo nije viđao, što nam je bilo čudno, jer je to njegova svakodnevnica bila. Mislili smo zato da je negde otputovao, ali smo ga onda pre neki dan videli da ide na posao. Meštani 2 borska sela kažu da ne znaju koja bi kazna bila adekvatna za ono što su njihove komšije učinile. Sad je za njih i smrtna kazna mala, slažu se svi meštani.